Samo pre nekoliko dana nismo mogli da zamislimo, ni u najgorim snovima, da se ovako nešto može desiti. Ne samo nama, nego celom svetu. Ja sam ubeđen da ćemo u ovoj borbi da pobedimo, ako budemo pozitivni i ako budemo istrajni i disciplinovani. Znači, odgovornost, disciplina, solidarnost. Budi solidaran, ostani kod kuće. Dragi moji, kao bivši sportista, a danas sportski radnik, znam da vam je teško da ostanete u kući. Mora svi da budemo svesni da imamo ozbiljnog protivnika za borbu. Zato vas sve molim da u ovom momentu budemo svi kao jedan tim. Molim vas, ostanite kod kuće. U sportu se igra na pobedu, da se napravi neki rezultat i osvoji medalja. I da biste pobedili, neophodno je da imate dobru strategiju i da se držite tog plana. Takođe, u važnim momentima morate biti mirni. U utakmici koju danas igramo svi mi u našem društvu protiv virusa korone, jako je važno da se držimo strategije plana i da budemo mirne glave. Jedina strategija koja pomaže je da ostanete kod kuće, da imate što manje socijalnih kontakata, jer jedino tako možemo pobediti. Ostani kod kuće, spasi ljudske živote, budi odgovoran.